Nekakva je situacija takva ovih dana da sve što može da se komentarišem, komentariše se iz redova Srpske napredne stranke. Ovi drugi se nešto ne guraju mnogo da budu po medijima, ali se ovi naprednjaci ističu budalaštinama na svakom koraku. Nebojša Stefanović, on je valjda predsednik Narodne skupštine. Kad pogledate njegovu biografiju, isto kao i onaj ministar pravde, nema nikakvu mrlju u biografiju, on u stvari nema biografiju. On je pre nekoliko nedelja razgovarao sa ambasadorkom, čini mi se, Sjedinjenih američkih država, sa Mary Warlick. Možete da zamislite situaciju da ta Mary Warlick, koji su verovatno roditelji i dedovi bili u politici, koji su bili diplomate, koji ima toliko godina radnog iskustva i diplomatskog iskustva, da priča o nekim bitnim stvarima sa jednim zelenbaćem koji je više nego smešan. Njega kada gledam na bilo kom intervju, nekako je savo bledeo, anemičan, bez energije. Ja kada sam u osnovnoj školi pričao kao što on priča u ime naroda, očigledno, mene je uvek učiteljica pitala: sine Nikola, jesi ti doručkovo, jel ti mama napravila doručak, jel ti jedeš bre nešto, jel ima života u tebi, jesi bre dečko normalan. E tako i ovaj nastup. Ovih dana priča da se sprema platforma za Kosovo i Metohiju. Da li je moguće da budale iz Srpske napredne stranke dugi niz godina sede na tuđim ukradenim mandatima u Skupštini, što su radikalski mandati, i za to vreme babuskere i mlitave dede nemaju vremena da naprave platformu. Pa kad su došli na vlast, sad oni kao spremaju neku platformu i spremaju neki konsenzus. A iza te priče o platformi i konsenzusu se krije samo jedna stvar, nesposobnost. Oni veze sa vezom nemaju. Šta će sutra da se desi? U stvari, pretpostavljaju oni će da zavale ono što Borko nije uspeo da zavali i to će da nam predstave kao izuzetan diplomatski uspeh. Kao ono kada je Vuk Jeremić legalizovao Eulex pa kaže imamo plan od šest tačaka, niko više nikad spomenuo taj plan od šest tačaka nije. E sad ovi spremaju konsenzus. A dečko verovatno ni ne zna šta znači konsenzus. Oni pokušavaju da uvuku što više političkih činilaca, da ne kažem trkača, u tu priču oko pregovora oko Kosova. Vidite ljudi, Ustav Srbije kaže Kosovo i Metohija su deo Srbije. Nema tu šta dalje da se pregovara. Svako dizanje, svaki nastavak pregovora, bilo kakvih, sa šiptarskim teroristima, je zadiranje u Ustav Srbije i nosi krivičnu odgovornost. Ja ne znam da li je neko ovim somovima iz Srpske napredne stranke to saopštio, ali eto, ja ću da im saopštim pa da se ne iznenade. Malo mi je žao što vidim Drecuna u njihovim klupama, onako pune lana, pune energije, priča o nekoj strategiji, a on će nažalost da bude deo te priče i deo te ekipe koja će da legalizuje ono što Borko nije legalizovao. I kako vi tom Drecunu sutra da ponudite bilo šta u bilo kojoj državi, u bilo kojoj vlasti, kada se on očigledno prodao? Ne može Nikolić da kaže da će da sprovodi Borkove pizdarije. Ne može Dačić da kaže. To je vele izdaje. Nema tu priče. To treba da ide na ocenu ustavnosti, posle ocene ustavnosti da se apsi 1000 ljudi i da se šalje na doživotne robije, kraj priče. I svi su oni kao deo toga. Vidjet ćete vi za jedno 20 godina ili čak za godinu dana. Niko neće da bude kriv. Legalizovana šiptarska narkodržava u sred Srbije, a niko odgovoran. Oni su samo odgovorni kada se primaju plate, kada se primaju beneficije, kad se ide na koktelčiće, kad se putuje, kad se letuje. Oni imaju samo obaveze, oni nemaju nikakva prava. Tačnije, imaju prava, a nemaju nikakve obaveze. U tim pregovorima, čuj pregovorima, ja očekujem da će oni samo da dorade ono što Borko nije završio. Znači ono što... I to je cela priča bila, da oni uvek nađu po neku budalu koja će da legalizuje po deo, kad oni to završe, onda će oni da dovedu neku drugu budalu koja će nešto završi i idemo dalje. Kada vide Čanak i ekipa da može da ovi daju i šakom i kapom, pošto ne smatraju to za svoje, nema razloga da oni ne traže isto svoj deo.
svi ovi što su pričali da se rešimo Kosovo pa da krenemo napred, naći će se sad neki koji će pričati da rešimo Vojvodinu pa da krenemo napred. Biće neki koji će da rešavaju i Rašku oblast pa da kreću napred. Posle nekoliko godina Srbija ostade bez gaće, bez teritorije, bez ekonomije, bez ičega. Bukvalno. I svi će da se nađu u čudu, ali ono što ćete primetiti je niko neće da bude odgovoran. Niko nije kriv, svi su radili po zakonu, sve je to bilo trange frange, svi smo mi kao zbunjeni. Ono što vam ne igra u prilog, a to je da je narod toliko osiromašen. I da je mnogo naroda već priterano uza zid. Možda će da se desi ta kapisla, inicijalna možda neće. Ako se desi, neće biti dovoljno aviona da evakuiše sve nesrećne političare koji su nas zavlačili i krali sve ove godine. Nazad na izbore, nazad na pregovore. Ljudi, nema pregovora sa šiptarima. Sve što će Dačić, Nikolić i ostala bagra da uradi je da preneće još atributa državnosti šiptarskim teroristima. Kao što u Borkovim pregovorima Srbija nije dobila apsolutno ništa, a samo je izgubila, tako će i sada da bude. Znači, oni bit će dogovor, ajde vi Srbi ovo, a mi ćemo vama slobodu kretanja, ajde vi ovo, a mi ćemo vama slobodu kretanja, ajde vi ovo, a mi ćemo slobodu kretanja. Jer vidite kako ovo magare Vulin podnosi ocenu ustavnosti za nešto totalno nebitno. Da li je privatizacija na Kosovu i Metohiji bila u skladu sa Ustavom? A ne sme smrad male kriptokomunjara, ne sme isprdak Mire Marković da podnese ocenu ustavnosti Borkovih dogovora. A i Toma Nikolić više to ne spominje. A i Velja Ilić kaže mora sve da se ispoštuje, da ne ispadnemo neozbiljni kao država. Moramo sve što je Borko dogovorio. A zamislite ako u tim dogovorima Borko isto naveo, dajem vam glavu Velje Ilića na tacni. Ako to mora se ispuniti, mislite da bi sad Velja rekao, pa znači to ode moja glava usput. I uz Kosovo ode i moja glava. I kako bi se onda Velja pobunio? A ovako Velja gleda kao ide Kosovo, valjda nije njegovo, nema on njegove neke nikakve štete u Čačku, pa neka ide. To je to, nažalost. Dakle, od ovih, nazovi, pregovora ne možemo ništa da očekamo. Ja sam molio Boga da oni prestanu bilo kakve pregovore. Kao i Borko i Tadić kad su bili na vlasti. Nemojte, braćo, da pregovarate, ama ništa, bit ćemo vam zahvalni. A jok, guraju se oni da odrade svoj prljavi posao na našu štetu. Ono što me malo iznenađuje, ali ne baš mnogo, je broj ostrašćenih pristalica Srpske napredne stranke. Ja ne mogu da zamislim zdravomisleću ljudsku ličnost koja će da brani nekog trulog, beskorisnog političara kao što ovi rade u poslednje vreme sa Vučićem. Ja sam pitao jednog lika da li je Vučić služio vojsku, kaže ovaj, pa nije ni Šutanovac služio vojsku. Da li jeste ili nije, nije bitno, ali šta sad znači, Šutanovac je bio loš, nije služio vojsku, pa može i Vučić bez služenja vojske da bude ministar odbrane. Ono što mene interesuje, kakvu bre on sposobnost ima da bi bio ministar odbrane? Šta je on to radio zadnjih 20 godina u životu? Ništa. A isto kao i onaj ministarčić pravde, besednik. A i Toma Nikolić, on se isto stvarno, kada bi mu gledali radnu istoriju, radno iskustvo, sede u skupštini zadnjih 20 godina. To je nažalost to. Nemojte da se nadate kada nade nema. Nemojte da se nadate u političare u koje ne trebate da se nadate. Izgubit ćete vreme, a zaključak će biti kao što vam ja sada kažem. Toliko, budite mi pozdravljeni.